i predstavi me kao neprijatelja Srpske crkve. Šta, s time, porazno je što nema nikoga iz crkve, a takođe je kontraproduktivno i kad Raskolnik hoće nešto dobro da uradi. A, mi smo ovde 7 godina proveli svedočeći da se brinemo da se stanje u crkvi sa ovakvim sveštenstvom, sa ovakvim, nismo ih mi birali, dopušteno od Gospoda, popravlja koliko je do nas. Da se opominje i popravlja, idući sutradan na liturgiju. Zajedno u molitvu, ali uvek sobotom svedočeći šta treba da se popravi. I upravo ta sredina koja smeta đavolu, koja je između te dve krajnosti raskola i ove jeresi i izde, ne daju ti ni to, iako nas je malo, iako nas je slabo smo vidljivi. I opet, ako nas pomenu, prišiju nas ili na jednu stranu, ili nas prišiju na drugu stranu. Sećam se, jednom je vladika Artemije rekao u šali, reći ću, to nije ogovaranje nikako, nego nešto mi palo na pamet, pa ću reći. Došao sam u Lelić tamo, kad su oni napravili tu konak i preselili se više manastira gore na imanje. I sad, pošto sam ja nisam hteo da podržim te katakombe njihove, rukopolaganje episkopa, što produbljuje raskol, i nepominjanje patrijarha Irineja, onda sam ja povremeno dolazio tu. To mi je bio duhovnik kad smo bili dole, dok mu nisam počeo prigovarati za ta tri dela, koja su ne potpadaju pod poslušanje, ne potpadaju pod nešto gde sam dužan. Znači, radi se o pitanjima vere, to nisam dužan da slušam duhovnika, nego da mu postavljam pod pitanje. I onda sam jednom došao tako na razgovor gore, oko raznih prevara, možda je to bilo baš i tad kad je onaj ovde Petar Čelik glumio, od UDBA poslan da glumi narodnog oslobodilačkog vođu nekog. I on me pitao, jesi još na ulici, ispred Patrijaršije? Rekao, jesam. I sad onako mi je rekao kroz šalu, ali nije baš bilo šala. A jesi li dobio nešto, jesi ti dali nešto? U smislu, jesi napredovao nešto? Očigledno je da nije shvatio šta pričam, ali dobro. Evo, bit ćemo ovde i dok ovi RSI raskoli traju, i izde traju, i kad bude bio zemljotres i daće Bog i posle zemljotresa, pa će valjda neko da razume. Ne insistiram da razume, ali dadam se da će neko da razume što mi ovde radi. Mislim, ko hoće da razume, on može da razume, ali hoću da kažem, jako je malo koji hoće da razume. Da mi nismo vlast, potpuno smo svesni da nismo uopšte u mogućnosti da uredimo stanje, niti je naše, ni u crkvi, ni u državi, ali jeste da opominjemo ove u crkvi, jer svedočenjem istine ti se u stvari ograđuješ od jeresi. A ne s time što ćeš da pobegneš u katakombu, da prekineš opštenje i da glumiš najpobožnijega u svom kraju. Tako da kažem za ove akakijeve. Vi kad hoćete dobro da uradite, zato što imate zao temelj, uvek zlo uradite. Jer ta sekta koja je, mogu oni sada da bude rukopolaženi, ne znam od Rusa, ne znam od koga, to će sada bude raščinjeno kad dođe sloboda. Jer vi sada, kada treba briga za crkvu, kada ima blagodati na liturgiji, kada treba čuvati, kada je invazija neprijatelja da promene, da sruše predanje, da sruše učenje crkve,
Kad treba da pomognete, vi napravite svoju religijsku radnu organizaciju koja se zove Srpska istinska pravoslavna crkva, što znači ova je lažna. A ti si istinska. Jesi imao ti neko viđenje? Jesi ti imao nešto, prijatelju? Negde kod svetitelja opravdanje da napraviš sektu? Nisi. I zato ćeš kad tad odgovarati, i zato i kad dođeš da pomogneš. Oni kao hoće da pomognu narodu zbog ovih društvenih, za razliku od Artemije, oni kao hoće da pomognu, ali ne mogu da pomognu, jer im je temelj raskolnički, temelj im je... I ona je Vučići naravno odmah iskoristio, jer se Vučićiju je bitno da ne bude niko iz zvanične crkve tu u kojoj 90% naroda veruje, 80%. I druga stvar, da slučajno taj narod ne pomisli da sam ja nešto važno, a ja pričam opasnu priču, pa da ne dođem u neku mogućnost da... I onda me je spakovao, koji uvek, ko što koristi, spakuje me u... ove rušitelje crkve. Samo zvane, samo nadahnute i... Eto, to je sve Božja promisla. Možeš kako hoćeš, ne možeš dokle hoćeš. Sad je dopušteno, možeš da priča i da radi je da... da svedoči ko kako hoće. Jedino što ova okupacija ne da, ako pričaš nešto protiv sistema, ne možeš baš da... kao nama, nas puštaju da pričamo, ali ne daju da slučajno to ne pređe do neke većeg naroda, do neke veće mase. Ovde je prošli put bio, tako da smo to razjasnili, znači nije bilo čudje, ja sam se začudio otkud mene da spomene, opet kad mu ništa te nedelje, sem što sam oštampom fanuo, nije, pričao sam s nekim čovekom, tu nešto važno, ne verujem da je to, ali desilo se da je neko od medija preneo, pa onda bi udario i po meni, da ne dođemo do nekog većeg broja naroda, do nekog autoriteta među većim narodom, a i da pokaže da niko iz Srpske pravoslavne crkve nije došao. Čak se i patrijar Stvoni otišao u Ameriku. Da on odradi ovde su u uglu. Svi se mi spremamo na odgovor na strašnom sudu. Sve ovo što rade genocid, što rade masoni i ovi globalisti i što rade ekumenisti u crkvi, sve izgleda da će sve da sruši i da ništa ostati neće. To tako izgleda ljudi. Ali Gospod u svakom trenutku može to da spremi i on je taj koji uređuje poredak crkve, on je taj koji pazi o svakom o svom narodu. Nije parohija sveštenik unijata koji je počeo da bunca i da priča lažne pouke. Nego je parohija, taj sveštenik i sam naivni verni narod, među kojima ima i onoga naroda koji ga opominje. To je crkva, sve komplet. I neće Gospoda baci bebu sa prljavom vodom.